muzičke novosti. Radio Srce. U susret Velikoj Beoviziji, koja se održava tačno posle 9 godina u Sava centru 20. februara, donosi vam još jedan ekskluzivni intervju sa jednim od takmičara, a u pitanju je Daniel Pavlović. On će izvesti pesmu koja nosi naziv Ruža sudbine. Šta ima da nam kaže, poslušajte u nastavu. Zdravo Danijele, Jovan ovde. Zdravo. Evo ako Danijele, ove godine si među učesnicima za Beoviziju i za predstavnika na pesmi Eurovizije sa pesmom Ruža sudbine. Kakvi su tvoji utisci kada si saznao da ti je konačno pesma upala, pošto znamo da je pre par godina bilo nekih sitnih problema? To nije bilo nikakvih problema, prosto tada je bila drugačija selekciona komisija koja eto, je odlučila da ta pesma ne prođe tada u konkurs za izbor nacionalne pesme za, na izboru za Euroviziju, tako da ovaj, eto, se čeka neko svoje vreme i moja pesma je začekala i sve je to okej. Okay. Ti se potpisaš kao autor pesme zajedno sa Marinom Tucaković, ali tako? Jest, Marina Tucaković je tekst, ja sam komponovao pesmu, a Mare i Marko Kon su radili aranžman. Kako ti je došla inspiracija za kompoziciju? Da li si seo i namenski si pisao ili ti je došlo onako spontano? Pa od Boga mi je išlo bukvalno na navedenje za praznik, ja sam seo, otvirao pesmu i otpevao i to je bilo to. Zašto misliš da baš pesma Ruža sudbine treba da ode na Euroviziju i da predstavlja Srbiju? Pa, malo je nezahvalno da ja pričam o tome, ja bih volio da o tome pričaju drugi ljudi, to je moja želja i smatram da je pesma jako dobra i da u pesmu verujem, da ako ode, vratit ćemo Srbiju u sam vrh. Ti si bio učesnik pre par godina, možda deseta godina, ako se ne varam. Pre 9 godina, na poslednjoj Beoviziji. Tako je, učestvovao si, tako da imaš iskustva. Da li imaš tremu oko samog nastupa? Pa uvek postoji neko uzbuđenje, jer je velika odgovornost i jako je lepa stvar, tako da ne možemo da budemo ravnodušni, što je i normalno. Ostalo je tačno 10 dana do tog 20. februara takmičenje za pesmu Beovizija. Kako se pripremaš, kako teku pripreme, da li je to sve naporno? Pa evo, svakog dana nešto imamo od obaveza, završavam obaveze, u promociji sam pesma uveliko, gostujem na raznim televizijama, u medijima i promovišem se. Kažu da mnogo zavisi od samog nastupa, ti si poznat kao kompletan izvođač, pa šta možemo očekivati od tvog nastupa? Pa ne mogu da vam otkrivam ništa unapred, morate da gledate to 20. uveče, da uzmete telefone u ruke i da glasate sa svojih telefona, koliko god da možete, ja ću vam biti zahvalan i kogod da glasa, ja ga vodim na piće. Naravno, mi smo tu da podržimo medijski i ovako. A devojkama poklanjam po ružu. To je jako dobar marketing. ono što je bitno jeste da ove godine ponovo ima veliki udeo pored žirija i glasovi i gledalaca. Pa nije to ništa novo, tako je bilo i ranijih godina i na poslednjoj Beoviziji. Da, ne, na Beoviziji od 2009. se prosto glasa po principu 50% žiri, 50% publika. Da. Šta bi poručio gledalcima i slušalcima zašto treba glasiti za tvoju pesmu? Pa neću da poručujem ništa, neka glasaju po sopstvenoj savesti, po osjećaju. Ja bih voleo da glasaju za Ružu sudbine, a ako glasaju, mnogo im hvala, šta drugo da kažem. Šta misliš da bi ti doneo put i odlazak u Lisabon? Pa to ću da ti kažem kad odem tamo. Hvala ti puno, to bi bilo to. Svako dobro, čujemo. I sve najlepše. Hvala. Ostavljamo Danila da se priprema za ovo veliko takmičenje, a vi uživajte uz pesmu Ruža sudbine. Mila moja, vredna zlata, hvala ti što te znam, još ti stojim ispred vrata. A odavno nisam tu, ali ljubav nas drži, zauvek u naručju. Svetlo jedino,
blagosloveno. Hvala što sam uvek znao ko sam, odakle sam, daleko mi korak stao. Ali srce vraća me, jer zauvek ti si ruža moje sudbine. Ženio za tebe. I kad je noć između nas, milion ljudi, ja čujem tvoj glas, ružo moje sudbine.